Dobrodošli u Sarajevo. Minuta, pratite vikend program na radiju. Današnja tema, odnosno tema država samo priča o 110. Tri dana ko ne jedemo, možemo. Ćao! Moja pita je krompiruša i zeljana. Hajde tamo sjedi, nema na čemu. Ja ne znam kad bi birala koju bi zabrala, u stvari ja sam sladokusac, ja sve volim i sve mogu jest, ali te dvije pite su mi najdraže. Jer je ljepša. Biće još to ljepša. Ma ja što? Ne znam šta ćete, okladi ako ja imam 30 godina, skoro mi ja samo znam.